gledaju sve to, a u narednom epizodi će da bude detaljan video samo o pecanju na Bovanskom jezeru. Bovansko jezero je jezero koje se nalazi na Sokobanjskoj Moravici kod Bovana. Između Sokobanje i Aleksinca jezera je veštačka akumulacija nastala gradnjom brane 1978. godine u sistemu regulacije sliva Morave i hidrocentrale Đerdap sa zadatkom da zadrži nanose brdskih i planinskih reka, a istovremeno da akumulira velike količine vode. Jezero je udaljeno 14 km od Aleksinca, a 9 km od Sokobanje i nalazi se na regionalnom putu Aleksinac-Sokobanje-Knjaževac. Jezero je dugo 8 km, a najveća širina mu je 50 m, a dubina 500 m širina, a 50 m dubina. Bovansko jezero preko postrojenja za prečišćavanje vode vodom snabdeva grad Aleksinac. Jako je na Instagramu bilo glasanje više da snimamo kampovanje i druženje, to nećemo, nego ćemo da snimamo pecanje, iz razloga što imam dobar osjećaj da će nešto da bude, pošto evo vamo je takmičenje, tako da sada pecanje, a sljedeći put kampovanje. Evo ovako ljudi, mi smo namestili štapa, ovo je sad pecana sva tri štapa. I kako se zove, sad da napravimo ovaj za štuku i za bandera. Pa ćemo da pecamo, pa će da vidimo šta će da se uhvati. Prvo bacam ove glavinjare, jer oni mi onako deluju najinteresantnije. Pa ćemo kasnije da menjamo i da isprobamo verovatno sve što možemo da isprobamo. Ja samo ovo namestim. Ali da, u suštini. Bacam, tražim. Pa ćemo da vidimo, evo da vidite, evo, sada prvi zabačaj. Malo smeta što sunce bije direktno u oči, ali dobro. Javljamo se kasnije kada budu neki drugi zabećaj ili nekaj. Menjam sada ovaj glavinjaru, sada ću da stavim ovu. Pa ćemo da vidimo. Da, pa ćemo posle da prezabacimo filer i ovaj bolognese. Mislim što nema zakačati, to je su
Evo, ovamo ima, vidite, čamac. Znači, sad ću da prezabacim finir, a ovo jezero dosta podsjećanja, podsjeća na kraj kovac. Zabacim ovaj. Ovo nije stop za feeder, ali ja ga tako koristim i sve. Bitno da radi posao. Evo sada ću na važnju da promenim bogljara. Da bacim, inače ovaj tamo mi služi na vatru neki keder ako se uhvati i da ga stavim na ulicu. Ovaj, ajde, sad ću da bacim, ajmo kašiku u stvari. Sad ću da bacim kašiku, ovaj, sad ćemo da vidimo šta će i kako će da bude. Nadam se da će da bude neko golova danas. Sada ću ovaj da probam, pa ću posle na ove manje, pa ćemo da vidimo na šta će da se uhvati. Ovaj, upali smo baš kad je takmičenje, tako da on, vidit ćemo. Šta će da bude? Evo, opet menjam ovaj varalicu. Ni na jedan štap trenutno nema ništa, ali dobro, vidit ćemo. Ovo ima da sada malo i kasno. Za pecanje oko 4 sata je 3 i onda ovaj, kako se zove, riba je malo i neaktivni, ali polako pa ćemo da vidimo. Ovo, inače, svakako treba se dođe jedan cijel dan da se izdvoji, da se
ispeta sve što može, pa će vidimo kakvi će rezultati da budu danas. A sljedeći put snimamo kampovanje, nego danas eto promenio sam iz kampovanja u pecanje, jer je neko takmičenje onda da iskoristimo priliku. Znači ne znam da li je inače ovako puno ribolovaca, ali sam vidio da bajke i motori to mogu ima, tako da za svako po nešto. Inače da, put je jako lako. Evo, sada ću da namaknemo i ovaj filer, da zamenim hranu, a ovo. Dobro, skinuo se pravo. Ovaj bacim sve u jedno isto mjesto jer tu se hrana isipa i onda to mi dođe kao prehranjivanje ujedno. Zato ne menjam toliko spidera mjesta. Ću da gledam ideju jednu. Inače ovo su crvi. Samo da ja njih sve ne izibam. Ja ću vidjeti gdje čak ovo, gdje se gdje zabacilo. Malo promješam ovo, da zamenimo boblera na varalici. Evo menjam ovo za ovo, mislim iste su samo veličine, onako malo ovo je različite, ali ipak sve ćemo da probamo, a šta dari, to je, ostavljamo da pecamo. Ako jednostavno uopšte ne udari, to je znači do mjesta ovaj, a i riba neće da radi, rekao sam ću malo kada već kasno, ali dobro, nema veze, mi je uživam. Sada sam pecao, zanimljiva stvar mi se desio. Zakačio mi se ovaj djavo sa trenericu. Tako, isto mi je. To je to. Dobro, pa ne moram da sečem. Znači, dekad idete u ribolov, ili bilo gdje u prirodu, uvijek bolje ponesti neke stare stvari.
Ona varalica mi se otkačila. Nema veze, imam dve takve, sad sam napravio ovaj opet sistem. I opet stavljam za štuku. Mislim, ne znači da će da se uhvati štuka, možda se uhvati i bander ili nešto drugo. Nema veze, ali je bitno da će da radi posao, samo da se zatvori ovo nekako. Da, ovo je mnogo zeznuto kad imate nove kopče i onda kao što vidite dok se one malo razrade i to teško se zatvaraju. I to baš teško. Isto se teško i otvaraju. A s klještima nemojte da ih pritiskati, to jer posle možda da pokvarite, mislim da se olapave ili nešto slično. Inače, evo kao što čujete u pozadini, mnogo motora ima. Evo. Ovo ću na kraju da bacim, ova mi je najzanimljivija, zato ne ide na kraju. Ćemo da probamo na ovo. Inače, čak i takmičari ne hvataju ništa, verovatno je to toga da riba ne radi. Pa ćemo da igrati. Inače, samo mi pecamo na feeder, uglavnom pecu na varalicu i na plovke. Na plovke ima 2-3 nas koji pecamo, svi ostali se na varalicu, jer je takmičenje u varalicu. Što govori da ovdje ima dosta gradljivica, samo da se ono uhvati. Evo, sad ću da zamijenim i ovo voblera, inače javila se tamo neka riba. Ne znam o čemu je reč. Zabacio sam i plovak, sad trebam i feeder da prezabacim. Ovako jedno po jedno da prezabacujem, samo da zamenim ovdje voblera. Uzit ću ovog. A na kraju sam rekao ovog. Samo to na kraju, nadam se da neće više da bude mrak. Ali dobro. Idemo odmah feeder da prezabacimo. Ali na feeder nema ništa. Inače, juče je na kanalu Miha Mašina, tačno je vi ovo kad gledate, verovatno preključe, ne znam, izbačen video o Harley Davidsonu, tako da obavezno pogledajte i to. Mnogo se ovo vuče, baš se je daleko otišlo, evo. Inače, pogledajte koliko sam podesio stoper. Gde je prvi, gde je drugi, sad ćete to da vidite. Ujedno i crva da zameni. Bilo bi lepo, samo da... napunim hranilicu. Tako.
Evo crvet. I to da namestimo. Inače, mnogi ljudi se gade crva i zato ne pecu, ali ima rešenje da lepo ili pecate na varalicu ili pecate na mušicu, ovaj, tako da. Ja se ne gadim, u početku sam bio na fuj, ali posle kad sam ih uzao ruke, vidio sam da ništa to nije. Ne znam što mi ja, ovo je svakako morate da probate, pa da onda kažete. Nema, ovi će dida ovde, gotovo već. Mnogo... Nema, ja ne znam. Šta im je? A, dođi ti tamo. Ajde, nema se, nekako. Inače, svi crvi koji posle ustanu idu u hranu i u vodu. E, tako. Evo isto tačku. Samo da ja malo ovu hranu. Kako pijemo? Pijemo sad ovo. Evo možete vidite sunce iz onog brda. Evo ovaj kako se zove. Da ne bude da joj i plovak nisam. Evo i na kameru da vidite prezabacit ću i plovak. Tačnije samo da treba da mu zamenim crva. Opa. Pošto ovi već su gotovi, koliko ja mogu da vidim. E sad sam ova ulica malo nezgodna, ali dobro. Evo i crvi su već spori. Da, koristim ga kao petljašar, nema smisla da vam sva. Ovo je zabacujem jer ne može onda leti da leti, a nije mi onako, odmerio sam koliko mi treba. Ovo, tamo u dubini nema ni kederi, ja lovim sada ove sitni kederi mi trebaju. Eventualno ako suvati neko već ok, ne žalim se, ali... Ovaj... Sada ću ovdje da zamenim ovog žlobodara. Uzet ću ovog. Jako nije ni za štuku ni za ovo, nego za bucova, nema veze. Probamo, pa šta bude, bude.
Nadam se sledeći put kad dođemo i kad snimamo kampovanje, mislim i ta će da pecamo naravno, ali neću da vam to toliko snimam, da će da bude neka, tada neki ulog. Tada bismo i realno i malo ranije otišli, nego eto sam s okolnosti takve. Ali nema se. Znači evo, braći i sestri, snimamo već možda, tačnije 5 samo sat, sat je nešto, bez prestanka, bez odmora i nema ništa, niko dobi po vama nema ništa. Nema veze, nećemo da ustanu, idemo opet da promenimo bobljara, da vidimo dalje, znači kad sam rekao svaki bobljar, bukvalno svaki bobljar imam da probam, evo sad da ćete to da vidite i da se uverite. Ali da, evo vidite kako su mi ruke, samo što sam stavio hranu ovamo u feeder i opet zabacio. Valjda će da se na jedan od ova tri štapa nešto uhvati. Nadam se. Evo, bom malo za kolena, da ne znam, nema poente da nju ubacam, ali ajde. Rekao sam da ću da probam sve. Idemo sve. Ovo je bila mala greška. Ne, on toliko leti, ne leti više. Ovdje su krenule da se javljaju neke ribice, pa sam prezabacio ovaj štap. A sad ću opet da zamenim voblera. Krivo mi je što nema ništa. Ali nema veze, mislim, meni je lepo, onako, mirna atmosfera. Tiho je. Da. Na redu su mopsove. Trojke i dvojke, idemo prvo jednu pa drugu. Inače, jako dobro je. Baranice, odnosno ovo su tačnije kašike. Ovi ljudi što su bili pored nas otišli, odustali su, nema ništa. I jedan od takmičara isto odustao, nema ništa. Mi ne odustajemo. Valjda će nam ponovno donesti neki ulog. Varalica broj ko zna koje. Inače ona zaklena bila moja greška, ona leti više nego treba malo drugačije da se zabaci. I isprobao sam i opet. Ljudi, uhvatio sam soma. Evo, da se vidi som. Znači, znate koliko sam ga vadio teško? Evo da se vidi som. Znači, isplatila se, rekao sam da se uporno se isplati. Ovo, on će da pokida sve ovo. Moram brzo da ga skinem s udice i da postavim čuvarku u vodu i do tada se mi čujemo, ima ulova, to je to. E pa ljudi, uhvatili smo soma, sad idem da zamenim varalicu, da prezabacim. Inače, jako sam zadovoljan, tako da, ja sam baksus. Svakako, dobar je, jak, baš sam ga ovaj teško izvuku iz vode, znate koliko on jak vuče, čovječe. E, sad smo se, dobre, nije loše, evo. Srećan sam, ima riba, srećan sam,
drago mi je. Tako da... Sada stavite kad ćemo ovu. Ostale ova žaba. Ove. Tako da... Za sve koji su bili uporni do negde pred kraj videa, dakle ovo je već, ovdje ćemo još malo da završimo. Ajde da kažemo do sredine, malo ispred sredine, isplatilo se gledanje, jer je stvarno odličan, samo se nadam da neće da mi odvuče čuvarku u vodu, jer jedno ga vidim da divlja tamo čuvarku. Kako se zove, na feeder ne mogu da pecam zato što mi je pol udice iskidao. Nemam sad trenutno mogućnosti da menjam udice i to. Tako da... Da nije ovaj kamen, ja mislim da bi on već odvukao. Evo, sklopili smo štap, pošto ne mogu sada vezujem udicu. Pecam, a evo da vidite šta je ostalo od udice. Što se tiče varalice, sad pecam u tri zone. Ovde, tačnije, levo, centralno i desno, ali... Menjamo voblera i hranu od fidera sam prosipao sve u vodu. Tu je pecam. Begaj pecam. Da. Sada je na redu žaba. Ne verujem da će na nju nešto mogu da pecam. Nije baš nešto, ali ajde. Rekao sam da ću sve da probam i iza toga stojim. Imam vremena. Kad probam sve varalice, pakujemo se i naša avantura se ovdje završava. Samo da ga malo obučim. Jer nemamo više šta da pecamo, kad neće da radiovira. Evo opet menjam varalicu, ako se pitate zašto snimam svaki put kad menjam varalicu. Pa zato da vas uverim da, kad sam rekao da ću da probam sve, da ću sve da probam. Na kraju probavam ove što nikad ne koristim, mislim koristim u vrlo retkim situacijama jer ne vidim ni poenta da ih koristim, koristim ih na onako bare male vode i to. Bukvalno mi ničemu ne služe, čak samo od ovih tri mi je jedna funkcija, ova crvena. Ali nema veze, probat ćemo pa ćemo da vidimo. Da. Tako da, evo. Da ne bude izostanka. Dobro. Evo, sad ćete vidjeti koliko ona leti. Evo da će da vam bude jasno šta priča. Toliko ona leti. Znači, dugo nisam pecao na plovak, evo sad danas sam rešio da zabacim. Ali i dalje nema ništa, zato što me mašinica zeza, i to mnogo. Stalno se nešto mrsi i to zato ga koristim kao petljaša. Evo, opet ću da zamenim varalicu, zadnju, znači bukvalno zadnju stavljam i to ono za koje mislim da će na nju najviše da radi riba, na nijednu ne radi, ajde, trenutno. Tako da, da.
sve vreme pribrzo štuku tu, jer ovde su glavne ribe štuka i bander. Ne žalim ovu jednu izgubljenu varalicu, kažem, em što imam istu takvu, em što imam uhvaćenu ribu, i uopšte mi se ne želi. Ovaj takmičenje traje još nekih možda 10-15 minuta, tad je 5 sata i tad krećemo i mi kući. Tačnije, evo zadnja varalica, nema tu šta više da se eksperimentiše, kad smo sve što smo mogli probati. Ovo je dvodelna, japanski proizvođač. Vidjet ćemo kako ona radi. I daleko leti. Ovo i dalje mi je nišava. Ovo i te svi će još opisao radi svakako. I ovo je predako. Evo, uživajte još malo u ovim kadrovima noći. Ne znam, meni je ovo vreme ovako nekako najlepše za pecanje. Bilo i rano zoro ili ovako. Moj čale imao želje da idemo na neko noćno pecanje. I ovo mu je nešto približno tome. Naravno nije to to, ali dobro. Što se tiče, ja kad sam došao i kad sam krenuo da pecam, mislim da neće da bude ništa i onda sam bio po zonu što sam sve završio u petak kad sam mogao lepo da stanem za vikend. Međutim, ne, jer imam običaj da sve obaveze koje imam i oko škole i oko bilo čega završim u petak, da mi subot i nedelje ostanu za tri stvari. Te tri stvari su za mene, za kanal Avanture sa Mihom i za kanal Miha Mašina. Tako da, to je neka moja, kako to da kažem, rutina. Dakle, od ponedeljka do petka završavam sve i vikend je samo moj. Zato što ja kanale ne smatram uopšte kao obavezno, meni je zadovoljstvo dok sam na kanalima, dok radim na kanalima i snimam i editujem. Jako ne volim kompjuter, IT, tehnologiju. Svakako je nešto prelepo kad prirodu i ono što je dobro možete da podelite s drugim ljudima. Evo vidite vam u bikinice kako lepo svetle. Što se mene tiče, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidjelo. Na vama je da ga lajkujete, da ga podelite, da se subscribeujete na kanal kako na ovaj, tako i na Miha Mašina. Nadam se da se... da će oni uporni da ostanu do kraja i video u ribu. Isto tako se nadam da će sledeće nedelje da bude lepo vreme gde planiramo da dođemo i da manje pecamo, da više uživamo. Što se mene tiče, to je to, uživajte u ovim kadrovima, pozdrav! Ljudi, ipak je ovo Svetlan i odlučili smo da ga ipak pustimo, Ipak će da ga pustimo u nišavu. Ipak ćemo ničavo da ga pustimo. Žana mu je, i onda će ga pustiti. Jednostavno, malečak je on i nema tu šta mnogo da se od njega... Mislim, ja ne jedem ribu, pošto je živ. Mama nije tjela da ga čisti, ja ne je ribu ne jedem. Пусто.
Ajde. Sam da me zabava. Ajde. Eto da. To je to. Evo ga on još tu. Živa! Kao što vidite, živije. Ajmo.